Dan oslobođenja grada Kruševca, 14. oktobar, decenijama unazad obeležavao se i u istoimenoj fabrici, nekadašnjem industrijskom gigantu kog je, nakon što je otišao u stečaj, kupila CSG, Čekoslovačka privredna korporacija. Današnja poseta slovačkog ambasadora našem gradu upriličena je i kako bi se dogovorili konkretni koraci za unapređenje privredne saradnje, s obzirom da je gost predstavnik države iz koje dolazi kompanija koja je pre par godina kupila 14. oktobar. Povod našeg razgovora bila je privredna saradnja i saradnja sa firmom 14. oktobar i sa Trajalom. Naša privredna vizija kako ćemo i na koji način da pomognemo jednu veoma važnu industriju i jednu veoma važnu fabriku za grad Kruševac. Meni je izuzetno drago da je slovački ambasador prvi put u Kruševcu. Iskoristit ćemo priliku da mu pokažemo Kruševac, da pokažemo da smo dobri domaćini, da možemo da budemo i dobri privredni saradnici. Tu je naravno i Trajal korporacija i sve druge firme koje se trude da maksimalno omoguće 14. oktobru da se vrati na privredne grane koje je bio i da zauzme jedno važno mesto u privredi ne samo grada Kruševca, već i cele Srbije. Dogovoreni su konkretni koraci koji se tiču unapređenja privredne saradnje, a kako je istakao ambasador, za 2 nedelje u Bratislavi biće održan skup na kome će se sastati predstavnici vlade dve zemlje. Preto som aj pripomenul predstaviteľom mesta, že v polovici novembra bude v Bratislave veľká medzivládna komisija. Tokom sastanka sam pričao i sam rekao vodstvu grada da za 4 nedjelje će biti organizovana u Bratislavi neka konferencija među Srbije i Slovačke. Na konferenciji budu účastní alebo prítomní ministri srpski, ministri zo Slovenska. Ću biti prisutni ministri i nadležni iz Srbije, isto tako i ministri, partneri iz Slovačke. A som presvedčený, že po zasadnutí tejto komisie budeme mať konkrétne výstupy. Sam ubijeden i nadam se da ćemo nakon ove konferencije imati konkretne stvari, konkretne dogovori i nekakve rezultati. Kako je direktor 14. oktobra istakao, na današnjem sastanku predstavljen je trogodišnji plan poslovanja fabrike koji podrazumeva proširenje proizvodnog programa, ulaganja u proizvodnju i zapošljavanje novih radnika. Planovi su da se revitalizuje 14. oktobar, da se vrati i da se vrati na tržište na kom bilo prisutan. To znači konstrukcija građevinskih mašina, naravno stvari koje su vezane za mašinsku obradu i tako dalje. Znači ne samo ja, ali generalno grupa vidi u 14. oktobru veliki potencijal iz obzirom na prilike koje se nalaze na srpskom i zapadno-balkanskom tržištu. Šta podrazumeva taj trogodišnji plan? Konkretni trogodišnji plan, ulaganje, naravno, i doveđenje novog proizvodnog programa do 14. oktobra. Osim za potrebe domaće namenske industrije i CSG korporacije, planirano je proširenje asortimana proizvoda i usluga iz oblasti mašinske industrije, kao i otvaranje novih radnih mesta u 14. oktobru, koji trenutno broji 300 radnika.